noge su. Pa ti si stvarno bezobrazan. Tri je, tri. Udri moj konj, vidimo jako je jebeno debela. Žvoka ti udri konj. Mene samo nešto ružno mi govori, nikad mi lepo stvar nije rekao. Drugima, lepo stvar. Kakav si, ti si jebem u mat. Šta ti je? 6-3. Dobro, 3 za egal moraju. Znam. Legalizujte prostituciju. Ja nisam prostituta. Legalizujte da ne može ovo, da se ona ne zove pevačica, ne znam, veštalica, to nego se zove kurva. Ja nisam prostituta. Nije. To ti kome treba da kažeš. 3-1 imaju. Nemaju ništa. Ništa. 7-5-2. Sam 5. Ja ću. Jel imamo 2 ili 3 mi? Ne, imamo 3, prosto smo dobro. 7-5-3. 3 bre, po mene je safety. Da izađi više iz WC-a! Ajoj. Šta sam te uvredila? Jedan, jedan. Šta sam te uvredila? Ko je ovo doveo da se dere ovde? Ajde, ne steri bre. Ko je doveo ovo da se dere ovde? Neko majda, sve kurva meni sad. 3-2. Sam pogrešio. Šta je tvoj problem? Na brzinu sam postane, ja sam minut. Taman vi zapalite cigare. 4-3. Majko, draga, čekaj. I stavi u ladicu zola ona, ili? Evo pa u tron. 5-3. Kome, Alex? Neće, bre! Ajde, zola, zola, ajde. 6-3. Neće. 7-5 vode. Da. Bože, dragi Bož. Bože, dragi Bož. Sti gađu zola. Bože, dragi Bož. Je tu grozo? Da, 2-3 za egal, druže. Da. Ništa, ajde, ajde. Ne, ne, ne! Ajde, Mikice. Miki, jedan i dobijamo, veruj, brate. Bravo. Ja! Ja bih ga, bravo, Miki. Je tu glasao? To da li ti mene hraneš? Ti mene ga hraneš. 2 ništa. Kaže, nisam ga ja pitala, je li to lana? Ne, tu glasao. Sram te bilo. 3 ništa. Sva 3 za egal. Glasao? Ja te ugrožavam. 8-5-3. Krenite, nakon je budu treći. 8-5-3. Ako ti je za utok u Mihice, ja sam isto cijet. Jedan isto. Eto, gledaj ovo, majke. Gledaj ovo, 3-0. 3 ništa, ajde. Ne, ne, ovo je novo. 8-5-3. 4 ništa. 8-5-3. 5 ništa. Da Marko Marković lago. Je lago Marko Marković? Lago. Ništa. 6 ništa, ajde vidi. Što je 6 nivo? Polako mi tam samo, naši dolazi. Sad sledeće, od sledeće. Samo da ja smirim sad, popušim jedno da smirim i... Ej, to je naši dolazi sad. Žvalu žvalamo, jebote, sunce. I bacaj tako. Daj ovako loptu normalnu, kad... Kako bacaš to, jebote? 2 ništa. Ja veda imam 3 ništa. Ne mogu igrati čovjekom. A ti s cigarom bacaš. Na kraju ću te prebiti i otiću napolje, majke. Ko dijete neko si, jebote. Život imaš 25 godina. I bacam isto, bre, nemoj, petajte. 5 ništa. Vidi ovo, jel vidiš kako bacaš? Šta, jel sam normalno bacao? 6 ništa. Šta mu bacam? Razumijem. Šta mu bacam? Moraš uloviti. Isto, druže, pa kao da bombu bacam, najnormalnije bacam. Bombu, pa baš kao da bombu bacam. 9-5-3. Novu počinje. 9-5-3. 1-1. Ništa. 2-1. 4-2. 5-3. A to je kad izadi se. Ništa. 6-3. Jen. Mi pričamo pratiocima. Mi pričamo pratiocima koji on... 3-3. Koliko imate vi? 3. Ajde, Zola, jedan. Da, nisi ti neko drugi. Ne, neko drugi to može da vata za dupe, za sise, za piču. Ti ne možeš kao njen drugi. Nikak sam mu dao lepo za pobjeg. Egal! Egal, moj prijatelj. Egal može da mi pita. Ajme. Ne, oni nisu ni gađali.
Oni nula imali, bre. Ne, ovo je nova, ajde. Ovo je gora od najgoreg, vjerujem. Rađate, Mikica, ajde, niste, mi smo počeli, ja sam prvi počeo. Mi smo pobedili, ja odmah počeo, ajde. Dobro. Tri mi, tri oni. Izvini, da. Oni nisu gađali. Da, bre, dobro. I ti još jedno kažeš da je gledam u kameru, jebat ću ti mamu. On ti je dao mokom, ne možeš ti. Ujebam ti usta. Meni mi majku još jednu. Ajde. Ajde, meni. Ajde. Šta se smiješ? Jebat ću ja tebi. Bolesnici. Jebat ću ja tebi. Šta se smiješ? Dva jedna. Ti kažeš da ja gledam u kameru. Da. Sad gledaš, evo upravo gledaš su u muku. Bravo. 3-2. Dva za pobjedu, Jaško. Te fore, ale ću ti ću ti ti. Joooo. Nemoj mi upominje šta. 4-2. Ne, ni Huga. Ajde, pominji me. 5-3. Ja sam blindirana. Svi smo egal. Pa, ako sad daju kraj. Sad smo egal. E, još gore, 9-6-3. Da. Šta je fake, šta je fake? A ti znaš, koliko su te čizme? 128.000. Od čega je to napravljeno? Od čega je to napravljeno? Evo, pepožem, ja. Od čega? 2-3, 2-3. Kuga treba zaklati i napraviti u njega... Tepu ga dirati! Tepi. Tepi kod njega. Bože, ja ti živo, dale, jebo. Ovi zato uništi se. Ti vidio, brate, one... Evo to, ovo, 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 ov